Šta ste danas radili? Danas smo učili da i vežbali. Šta? Jesi naučila danas nešto novo? Da. Šta? Gde se šta nalazi i gde se kreću. Dobro. Jel bi volela da naučiš onako baš majstorski da igraš šah? Da. Jel ćeš nastaviti da se baviš ovom disciplinom i posle božićne škole? Da. Ja sam prošle godine imala 3 prva mesta i 1 4. Pa sam išla u Zrenjanin. Tamo nisam baš pobedila, ali na ovaj čas sam došla da naučim malo više i da... Da vežbaš, jel tako? Da. Odlično. Ali znaš da igraš šah? Znam. Jel onako dobro? Dobro znam. Igram sa svojim sestrom. Odlično. A ovde na božićnoj školi šta učite? Je li ima tu nečeg zanimljivog, nešto što do sada nisi možda imala priliku da vidiš? Ima, puno toga sam naučila ovde nego što sam mogla kod sebe u kući. Dobro. Jel ćeš nastaviti ovim da se baviš i posle božićne škole? Hoću.